ti koji predlažu državni udar, što to ne urade? Drugo, ti koji predlažu državni udar i jedan metak su novi oligarsi. Jer niko neće da žrtvuje ako ne bude imao ličnog interesa iz toga i onda upadamo u ponovu smenu jednih da bi došli drugi, to je onda kraj Srbije. Da se to ne bi desilo. Sad pitanje je, sad pošto sam ja možda najduže u javnosti, od 90. godina sam u javnosti, a nisam političar. Ali sam javna ličnost koja brani javno dobro. Da su se neki moji saveti poslušali 90. 91. druge, moji poreklom su iz Knina, znači bilo bi Srba u Hrvatskoj da je drugačije se politika vodila. Ali se vodila politika koja je bila pogrešna protiv koje sam ja ustao i to nas je koštalo. To nas je koštalo gubitka teritorija, gubitka ljudi, gubitka ljudskih života. Znači sad je samo pitanje, kada će se Srbi, aj sad konkretno o nama priču, kada će Srbi doći sebi da odbrane? Da li onog trenutka kad stvarno pređemo u Beogradski pašaluk? Onda će to se desiti tada. Jer iza nas je 7528 godina. Znači, ista pozicija, tu su na nekim delovima su bili 300 godina, na nekim delovima do 480 godina Turci su bili, pa njih više nema. A sad pitanje je, da li mi smatramo da se istorija Srba završava sa našim malim životima? Pa ne završava se. Znači, ona nastavlja dalje. Znači, ovo su najgora moguća vremena apatije, beznađa, i sve to što je, recimo, Diso peva u toj pesmi iz 1908. godine, Naši dani, to je sve tačno i može se danas preslika. Ali iza toga, znači, to je sad kako Srbi funkcionišu, znači, sad gledamo srpsku istoriju. Iza toga nastaje legendarna 1912. pa 13. pa epopeja 14. 18. i slome se pet carstava u tom. Znači, to su Srbi. Srbi najbolje funkcionišu, kako sad upotrebnim, onaj malo ekonomski izraz, u kriznim kako situacijama. Kako se to završi? Pa to se završi što se opet oslobode se. Opet Srbi se... I dobrovoljno ulaze u Jugoslaviju, projekat Jugoslavije. Šta smo mi dobili tim velikim borbama? Evo, to je sad rezultat. Šta dobijemo? Slažem se, to je pravo pitanje koje ja postavljam još od 90. godina. Moja ideja je bila da se sledio kralj Bodin iz 1096. godine kad su krstaše pustili, pa su oni došli u Jerusalim, nije se protivio njemu. Ja se to slažem. Ali ja sam bio jereti kad sam to 91. rekao. Ja sam smatrao, iako je Kosovska sada i mit i zavet i sve ostalo sastavni deo srpskog nacionalnog bića, ali ja sam smatrao da su oni trebali da urade što je uradio kralj Bodin ili što je uradio Nemanja. Stefan Nemanja. Znači, čak ima koga bude interesovala moj tekst o Stefanu Nemanju i na koji način je on tu izdaju od strane Ugara i Mletaka kada je izašao pred Manojla, poklonio se i šta je uradio. E sad, to je opšte preispitivanje naše istorije. To je znači i 14. Sada ne ulazimo to dalje. I ponude koje smo mi imali od Austrougara, recimo mogu kod Klausa, generala Austrougarskog, da vide kakvu je ponudu Srbija dobijala godinama unapred. Pa zatim kakvu je ponudu Ribbentrop donosio 41. i tako dalje. Da li smo... Mi uvijek biramo najgore rješenje. To je interesantno. Ja se to slažem. Ja se to slažem. Ali... Zašto smo mi izašli 89. na najgluplji mogući način? Zašto mi prvi nismo razbili Jugoslaviju, razbili komunizam, okrenuli se ka tada Evropi, a ne tada Jelcinu koji je, znamo šta radio i tako dalje? E, to su sad pitanja za te političke elite. Znači, ja sam bio protiv toga i na drugačiji način sam to, postoje dokumentarni tekst, dokumenta o tome. Sada je postavlja se pitanje, danas se urošava Evropska unija. Znači, Evropska unija je bankrotirala. Države Evropske unije su pred potpunim kolapsom. Evro je pred kolapsom. Pa kakav je onda smisla ima da mi ulazimo u Titanik koji već tone? Znači, to je pitanje, obično, jednostavno, da kažem, šta ćemo mi tamo? Na drugoj strani jača blok koji je, čine Rusija, pa Kina, Brazil i tako dalje, tako dalje, ta Evroazijska unija, i koja ima sirovine, ima sve pitanje, a zašto se mi sada ne približimo onom bloku koji je ekonomski moćni, imperijalno ustrojstvo, kako zovem, Sjedinjene Američke Države, i u ogromnim
i velikim problemima i vidimo sad u ovom sukobu sa Iranom kako je Trump gurnut pred izbore u nešto što mu uopšte ne znači da uopšte ne treba. To znači da je složena svetska situacija u kojoj se mi nalazimo uvek na štetu pogrešne političke ekipe koja vuče pogrešne poteze. Znači, umesto da smo 89. krakom Berlinskog zida otišli tamo i oslobodili se svih tegova jugoslovenstva, mi smo išli ka pijanom Jelcinu. Umesto sada da se oslobodimo tegova balansa briselskih fašista, jer ono nisu drugo ništa sa njihovim standardizacijama i ostalim, mi i da krenemo ka istoku, mi da idemo u pogrešnom smeru. E, to je sada veliko pitanje na koga treba srpski intelektualci da odgovore. Zašto mi u velikim istorijskim trenucima donosimo pogrešne odluke? To nas je koštalo 1.247.345 u prvom ratu i skoro 1.800.000 u drugom ratu. To je cena toga, da ne kažemo sad 91. i sve što se dešavalo. Ali mi sada razgovaramo o rešenjima koje nudi jedna grupa ljudi zabrinuta rodoljuba i zemlje i rasejanja, okupljena oko Pokret i Svetlo, predloga šta mi smatramo šta treba da se radi. E sad, da li će to narod prihvatiti ili neće, to je sad stvar izbora i mogućnosti da im se to saopšti. Imamo nekoliko pravaca delovanja. Jedan pravac delovanja je Pokret Svetlo kao program koji će ponuditi novi politički i ekonomski program kroz program za spas Srbije. I ideja nam je da zajedno sa drugima učestvujemo u onome što neminovno dolaze, to je direktna demokratija koju ću objasniti. Drugi deo je Balkan Biznis Centar gde se nalazimo, znači asocijacija koja ima za cilj da promoviše srpske proizvode, da strani kapital dovodi u Srbiju i to je čist biznis. Treći je oblik koji je nadvisio sve ovo i zahvaljujući našim ljudima iz inostranstva koji su IT stručnjaci, to je vizija nove budućnosti Srbije u dobu prelaska iz elektronskog doba u doba veštačke inteligencije, to je kripto država Srbija koja se naslanja na humanističku težnju stvaranja novog društva, na direktnu demokratiju i na sve negativnosti koje ima predstavnička parlamentarna demokratija, objasniću. I ovo TV Svetlo koje je pokazalo da na jedan, i zato i podržavamo ovakve televizije, da na jedan potpuno drugačiji način možemo predstavimo ljude koji su nepoznati javnosti, a koji mogu mnogo da pomognu i Srbiji i koji su pravi primjeri za onu kakvu Srbiju želimo da stvorimo. I ovaj posljednji je Sabor duhovnosti, znači gde je osnovni cilj duhovna obnova društva u kome je različitost velika, ali pokušava se s jednim moralnom vertikalom i duhovnom obnovom da se udare temelji nekog novog društva. E, to je način kako mi delujemo. To je, znači, nije bila osnivačka skupština, nego to kroz Sabor, gde se, znači, to da li je neko desnica, levica, to je potpuno nama nebitno. Nama je važno da se ide na duhovnu obnovu srpstva. E sada, ako pričamo o direktnoj demokratiji, to znači predstavljamo... Ja se izvinjam, ali da bismo došli do direktne demokratije, prvo moramo da pojasnimo kripto državu, ali tako? Da, nema neposredne demokratije bez kripto države. To je alat. Objasnit ću, ajde da prvo prođemo od kritike postojećeg stanja. Znači, parlamentarna demokratija je lažna predstavnička zato što na primjeru Srbije na svaki 4 godine mi ustupamo naše pravo da odlučujemo poslanicima koji su posrednici i koji na našem terminu, na našem slučaju, oko 27.000 ljudi predstavlja. Znači, 250 poslanika puta 27.000 ljudi, to je Srbija. Izborno. Znači, ne može jedan poslanik koji je izabran na takav način da osmisli da šta želi 27.000 ljudi. I onda mi dobijamo skupštinu u kome sede poslanici koji nikoga ne predstavljaju, jer su predizborne aktivnosti bile zasnivane na potkupljivanju, na poverenju, na davanju lažnih obećanja. I onda kada poslanici uđu u skupštinu, skupština ne postaje više volja naroda nego berza. To znači da sada odluke ko će ući u vladu, ko će biti ministar, ko će biti premijer, tu sada počinje oligarhijska struktura totalitarne države, kupovina s glasova, odnosno trgovina poslanika koji su kao brokeri na berzi.
Taj model je došao u celom svetu do svog kraja. Zato što je to sada, pogotovo kada su Amerikanci doneli odluku da kompanije i korporacije mogu da učestvuju i da finansiraju izborne kampanje. Po uredu. Onda su korporacije te, onda imamo stvarno poziciju velikog brata, onda su korporacije te koji odlučuju. To je kao u filmu Rollerball. Eto, savjetujem svim onima. Film iz 75. godine. Ima i remake. I taj ne valja remake. A zašto ne valja remake? Zato što su, znači, u kritici 75. godine govori se o korporacijama koje upravljaju načinom kako korporacije to rade, a remake govori o ruskom tajkunu koji je napravio igru. To je vrlo suštinska bitna razlika. Znači, preporučujem gledocima film socijalnu dramu futurističkog tipa iz 75. godine, koja je socijalna drama koja je raskrinkala ovo doba. Predstavnička parlamentarna demokratija je prevara. Zato što našu volju predstavljaju brokeri i poslanici koji muljaju, petljaju i tu nema sreće. Taj totalitarni sistem nameće od ozgo, pa tako predsednik kaže da će 5 miliona za Albaniju, za zemljotres iz budžeta. A ko pravi taj budžet? Pa svi ovi koji nas gledaju, mi punimo taj budžet. A da li je neko nas pitao šta će oni s našim parama da rade? Pa nije nas pitao. Pa zašto on upravlja parama, a da nas ne pita? Pa odlučuje vlada. Pa ko je ta vlada? Znači, i ta vlada radi onako kako se oni međusobno dogovore, ti otuđeni centri moći, i onda mi imamo da se iz budžeta da 20 miliona evra za zastavu, odnosno Fiat, 20 miliona evra se da za Air Srbiju, onda imamo iz budžeta da put kroz Šumadiju, umjesto da košta 3 miliona i 300 hiljada evra do 3,5 miliona evra, kako su stručnjaci iz Švajcarske moji izračunali, on košta 8,8 miliona evra. Miliona evra po kilometru. Znači, put kroz Šumadiju možda košta od 3,3 do 3,5 miliona evra. Zašto košta 8,8 miliona? I sad sve ovo što bi ja sad dalje pričao, to je sve poznato. E, ovo je sada jedan novi model koji, zahvaljujući elektronskom dobu, novom alatu koji su poklonili za izradu tog alata, trebalo je nekoliko godina da se radi, 30 do 50 ljudi, omogućava se sada da se glas birača, da smo mi išli do te mere, do kraja rekli, tvoj glas je tvoje vlasništvo. I to tvoje vlasti moraš da stalno odlučuješ. Da bi ti stalno odlučivo, mora da postoji takav alat koji ti omogućava. Pošto danas živimo u tom dobu mobilnih telefona, znači može da nastane aplikacija, mi imamo aplikaciju Kripto država Srbija, u kojoj nam je ideja da svih 12 miliona Srba i građana Srbije iz čitavog sveta u elektronskom dobu, ono što je bilo nemoguće u komercijalnom potrošačkoj civilizaciji feudalnog tipa gde smo se mi pretvorili, u elektronskom dobu je potpuno nevažno da je živit. Znači, važno je da li, znači, tako da možemo svi Srbi da se nađu u jednoj aplikaciji, ne pod jednom šljivo, kako su nam mnogi nego u jednoj aplikaciji. Tako da je ona sa Novog Zelanda, kakvih imamo, tako da ona iz Amerike, iz Moskve, iz Barcelone, iz Osla, iz svuda gde Srbi žive, iz Južne Afričke, Kine, znači da su oni zainteresovani za sudbinu svoje nacije, svoje države, i oni dobijaju ne 11.000 ljudi koji je izašlo da glasa zato što neko mora da pređe 500 km da bi glasao, pa konzulat zatvoren, pa mora da noći čeka i tako dalje, nego, znači, on može vozeći svoj kamion od Čikaga do Teksasa u danu izbora da glasa jer ga neko pita. To je suštinska razlika rušenja totalitarnog političkog sistema, gde kult ličnosti danas u Srbiji dobija šizofren oblik. To je komedija sada. Tragikomedija je jednog čoveka koji je izgubio potpuno kompas, ne zna, kako bi narod naš na ulici rekao, ne zna gde udara više. Jednom čoveku više ne verujemo. Verujemo samo onim rezultatima. I ovaj sada
novi sistem koji se zasniva, i sad opet ona kritika, pa kako će sada čistačica iz Kuršumlije da odluči da li zdravstveni sistem treba da bude ovakav? Pa neće odlučivati čistačica, neće odlučivati o tome. Ona će odlučivati kako usluga zdravstvenog sistema nju pogađa. Da li je to dobra usluga, da li ona dobija sve iz toga što je zapisano u programu rečeno ili ne dobija. Kao na svakom tržištu ocenjuješ tu uslugu. A ko će biti nosioci? Pa stručnjaci iz čitavog sveta. Znači, neće parlament donositi zakone u kome sedi 250 bizgova koji ništa ne znaju, jer su potplaćeni i glasaju i kaže, pa zakon je donet. A ko je donao zakon? Pa 250 nekompetentnih onih koji su tamo sedeli. Pa dobro, tako je isto vladao Hitler. Oni koji su sebe kaže, pa vladali smo po zakonu. Pa da, ali samo postoji jedan zakon. To je Božji zakon. Svi ostali zakoni koji su suprotnosti sa tim zakonom su nevažeći. Prema tome, ovo je sada korenito rušenje, menjanje sistema. I onda se u toj aplikaciji koju smo postavili kaže da će se u budžetu postaviti taj i taj novac za te namene, a to sve urade stručne ekipe koje će 500, 300, 1000 ljudi, stručnjaka stati iza toga, dati analizu, i onda ne može ministar financija na nalog predsednika da kaže sad ćemo mi da pustimo 3 miliona ovde, 5 miliona ovde, jer je ograničen tom aplikacijom i mora da pita. A koga da pita? Pa pitaće, mora da pita one koji pune, oni koji pune taj budžet, a to su poreski obveznici. To su građani Srbije koji moraš da dobiješ odobrenje da bi ti trošio te pare. Šta to znači? Pa to znači da će automatski stručnjaci biti, neće se više kriti iza skupštine, nego ako su doneli pogrešno stručnjaci odluku, a ta odluka se ocenjuje građani Srbije u zdravstvu, kako se to, znači opet moramo da čekamo 6 meseci da bi otišli na magnetnu rezonancu, opet neka operacija na 2 godine, znači taj sistem ne funkcioniše, to je laž. Jednim klikom na pitanje da li ovaj sistem u 24 sata zbog toga gde ljudi sve po svetu žive, ti ljudi se menjaju. Tako mi više ne dobijamo oligarhijsku strukturu, nego mi dobijamo moć onoga koji odlučuje. I onda se tačno druga stvar ostvari, da stručnjaci počinju da grade društvo u kome struka treba da stane imenom i prezimenom iza onoga što predlažete u društvu, a kontrolu vrši samo društvo, građani, da li je to za njih dobro ili nije za njih. To je budućnost.